Zdravo, Pećo. Si mi dobar, Miki? Dobar, kako si ti, brate? Glajaje ti ovo. Super. Ova devojčica, ova mala. Beslatka je. Slatkiš mali, gdje? Znaš šta kaže? Malo je, brate, neprijatno. Ne kaže da stalno dolaziš. Mislim, ne, ja ljubite, brat, pa stalno uvijek dođi, ako, meni je milo da dođeš, naravno, i treba da dođeš, nego, kao ona kaže, da je gledaš. Mislim, tako nekako da je čudno gledaš. Uplašila sam. Eto, plašite se. Ma ne seri. Nemoj, bačo, nemoj, molim te, nemoj, jedva sam je našao, nemoj nju da mi oteri. Gledaj, Čero, što prdi ovaj da me se plašiš nešto, a? Sam ja neki ludak, šta? Sam manijak, Nisi, nego mala nije u tvom fazonu. U kod sam ja to fazonu? Ma ti si u super fazonu, brate. U kod sam fazonu? Njeme se plašiš? Ne obraćam se tako. Šta ne obraćaj mi se to? Pođu se te pita, dođi vamo. Jesam ružan, a? Jesam ti ružan, bre? Prestani, zvaću miliciju. Neće da zove Milica, neće, kakav Milica? Oni vrata, bre! Brate, Šta radiš, bre, to? evo jedem. Šta ima? Aj, ulazi u kola. Snog te bilo, bre. Drvetina raspala. Mene su našli da jebu. Daj, vozi. Ti mamu da ti jebe, mamu. Veselo, bre!